govorila ovo za matoru, uček. Nisam trebala to govoriti. Dobro, sreće, pa se nije ništa desilo. Reći mami da sam se sprdala. Pa si ti sprdala da si stvarno se trebala? Pa, stvarno, pa svidjela mi se bila, ali kako se ove dve devojke bilo sam se... Zaboravila sam na to. Dobro, to nisam trebala da pričam, niti bi vezu, niti bi s nekim nešto beži još. Ne daj Bože da mi se neko sviđa, pa ne bi izašlo 10 mjeseci.